Srećan sam što imamo 220 novo zaposlenih ljudi. Želim da čestitam našim ljudima, pre svega našim radnicima ovde u Henkelu, vrednim ljudima što su pokazali da zavređuju nemačku pažnju, nemačke investicije, što su pokazali da mogu vredno i uspešno da rade. I ja sam siguran da ovo o čemu smo mi razgovarali dolazeći do ove hale i ovo o čemu je govorio gospodin Pjaćenca, da u sledećoj godini već se nadamo novim investicijama i novom zapošljavanju, da će to biti još jedna dobra vest za Kruševljane, a mi ćemo za Kruševac da spremimo još dobrih iznenađenja za 2015. godinu, posle, rekao bih, više od deceniju otpuštanja, nestajanja fabrika i svega lošeg što se u Kruševcu dešavalo. Želim takođe da ne brinete prevešću, ja na kraju u jednoj rečenici. Ne sekirajte se. Dakle, želim takođe da kažem da sam obećao ljudima iz rukovodstva Henkela da od srpske vlade mogu da računaju na najveću moguću podršku. Dakle, ukoliko budu želeli da investiraju dodatna finansijska sredstva, ukoliko budu želeli da zaposle nove ljude, da će imati najveću podršku vlade Srbije od svih zemalja u regionu, rekao sam i malo šire od toga, i ostajemo pri tome. Dakle, nadam se da niko neće da me prijavi onima koji vode računa o svakom dinaru, zbog čega to baš postajemo nelojalna konkurencija. Ja mislim da smo mi konkurentni ne zbog podrške i pomoći vlade Srbije, već zbog ovih vrednih ljudi, zbog vrednih radnika koji, kako ste rekli, prave razliku u odnosu na druge. I još jedan put sam im zahvalan što ovako važne i dobre proizvode koje imaju takvu prođu na tržištu mogu da prave ovde u Kruševcu. U svakom slučaju, mi očekujemo od vas, nadamo se, još ulaganja. Vlada Srbije će da pomogne, grad Kruševac će da pomogne. Mi to činimo i zbog vas, cilj nam je da Henkel bude što uspešniji, ali činimo pre svega zbog vaših zaposlenih, zbog građana Kruševca, Ćićevca, Varvarina, svih mesta odakle vam ljudi dolaze na posao. U Kruševcu imamo još oko 15.000 nezaposlenih, ogroman broj nezaposlenih zbog uništenih fabrika u prethodnom periodu, ali verujem i siguran sam da ćemo u naredne 2 i 3 godine taj broj drastično da smanjimo. Želim još jedan put da vam se zahvalim na poverenju koje imate u Srbiju. Srbija ima poverenje u nemačke kompanije, Srbija ima poverenje u Henkel, Srbija ima poverenje u svoje predstavnike ovde u Kruševcu, pre svega u svoje zaposlene i u svoje radnike, u njihovu marljivost, u njihovu posvećenost, i uveren sam da ćemo zajednički stići do još boljih i još većih rezultata. A vi sad nemojte više ni da razmišljate o tim dodatnim investicijama na nekom drugom mestu, jer ja vam unapred kažem, niko vam neće ponuditi bolje uslove.